Marko Nastić, naš najpoznatiji DJ, ovih dana je u Beogradu, gde malo radi, a malo i uživa. Nešto sam snimao, bio sam nekim svadbama, malo puštao muziku, dolazili su neki gosti, svašta nešto sam radio. A boravak u rodnom gradu uvek mu da inspiraciju za nove projekte. Neku ekskluzivu da dobijemo. Neku ekskluzivu. Pa završam neki singl za neki ljudi iz Austrije i to je što radimo ovih dana na tome. Generalno, između pauza završam album i to je to. Malo snimam album, malo snimam singlove. Zavisi kako se osjećam, nekad u stvari počnem pesmu za album i ako mi se ne svidi, onda da je stavim u folder da probam nekom drugom da je dam i to je to. Marko će u subotu na pool partiju na otvorenom bazenu Milan Gale Muškatirović i dalje poznatijem kao 25. maj. Uz DJ Pepea Dušana Kačarevića i Top FM DJ Team biti domaća podrška svetskim DJ zvezdama. Na sredini ovog olimpijskog bazena nalazit će se velika i, mogu da kažem, spektakularna bina na kojoj će nastupiti i Boo Williams, zvezda čikaške DJ scene, i u 12 sati, onako nekako simbolično, nastupa zvezda večeri Danny Howells. U subotu se očekuje lepo vreme, bez kiše i temperatura do 31 stepen, a osveženje će biti na samo jedan skok u bazen od vas. Definitivno bi bilo dobro da ponesete kupaće kostime sa sobom. Naravno, možete da se presvučete ovde i dostavite svoje stvari. Ako ne želite, naravno, to nije moranje, međutim, bit ćete mokri. Postoji čak naznaka da će se ovde šetati ljudi sa velikim pištoljima na vodu i prskati vas ukoliko ne želite da uđete u bazen. Žurka na bazenu počinje u 18 časova, a đuskanje u i pored bazena potrajaće do ranih jutarnjih sati.